Vikend za nama bio je turbulentan za producenta i menadžera Sašu Mirkovića, koji je sebi zadao zadatak da razotkrije sve malverzacije i sabotiranja iza kojih stoje čelnici RTS-a, a koja su učinjena prema Aci Lukasu, jednom od učesnika takmičenja Izbor za pesmu Evrovizije, a neminovno i jednom od favorita za pobedu. Mnogi ljudi ne znaju da Beovizija ne postoji na RTS-u. Znači, Beovizija jeste proizvodila to što ti kažeš, ali Beovizija ne postoji na RTS-u. Beovizija, naime, je vlasništvo Megatona, čiji sam ja suvlasnik, i mi smo izmestili Beoviziju, baš iz tog razloga što se svašta pokušavali, jer smo mi davali Beoviziju prethodnih, koliko, 17-18 godina, od kad postoji, od 2003. godine, znači od prve pobede Tošta Projeskog, znači postoji Beovizija. Mi smo to davali RTS-u licencu i RTS je rukovodio time. Mi smo radili samo izvršnu produkciju, to jest ozvučenje, light i tako dalje i tako dalje. Desilo se da 2000... Kako ne postoji, a ipak postoji? Ne, Beovizija će postojati na drugom kanalu, pa ćemo sad vidjeti koji će to nacionalni kanal biti. Od septembra meseca namerno nismo htjeli da je aktiviramo sada da ne bi smetali nikome. Oni to zovu sad Izbor za pesmu za Evroviziju. Znači, čak su imaju totalno nekreativan naziv. Ne spominje se Beovizija, nego Izbor za pesme za Evroviziju. Preskače se naziv Beovizija. Tako je. Znači, to je njihov oficijalni dan, zato što smo mi izvukli, zabranili smo da upotrebljavaju više termin Beovizija. Naravno, ne možemo zabranimo novinarima, ljudima, jer oni 17 godina to prati kao Beoviziju i Beovizija jeste brend veliki. I Beovizija će imati show program, znači zvaće se Beovizija show i radit će se, kažem, od septembra meseca na jednom nacionalnom kanalu. To neće biti RTS iz jednog prostog razloga, jer rukovodstvo RTS-a hoće da se meša, mislim, bukvalno oni misle da oni predstavljaju državu. RTS je član EBU-a. EBU je evropska privatna priča, znači gde su članice televizije. To je privatni festival. To prvo moramo da znamo. Eurosong, Eurovizija je privatni festival na koji se prijavljuju žene, na koji se prijavljuju države članice i gde se navija za ovu ili onu državu i tako dalje. Znači, bukvalno, one države koje plate kotizaciju idu na tu Euroviziju i tako dalje. To jeste takmičenje, hajde da kažemo, najboljih pesama, kompozicija. Pre svega, to je takmičenje kompozicije, aranžmana, teksta. Namerno smo se prijavili sa Lukasom. Imali smo odličnu pesmu, odličnu baladu, dobar šou. Ta pesma će ostati, postaće veliki hit. Znači, ne trik hit, ta pesma će ostati hit. Ovo je dugo godina Oskar. Pesma Oskar koju smo komponovali je Saša Nikolić. Lukasu je to, on ima svoju karijeru, nije mu potrebno bilo, ali hteli smo da isteramo te miševe iz njihovih grupa. Gospođa Olivera Kovačević u nekom gostovanju, mislim na samom RTS-u, rekla da kako Tijanić poželi svakom kandidatu, idite na Euroviziju i nemojte da pobedite. Jedini kandidat koji je sa svojim producentom, to je sa mnom otišao na Euroviziju i pobedio, to je Marija Šerifović i moja malenkost. Zato ti kažem, znači i tebi i svim gledocima, ja Euroviziju imam u džepu, znači Eurovizija mi je osvojena stvar. Imaš zlatnu medalju, jedan jedini. Da bome, nije mi... Nije mi izazov, neću izvođače da pominjem, ali su bili preko puta nas za vreme i polufinala i finala. Dosta okultizma ima u toj priči. Čak ima tu i nekih studenata bogoslovskog fakulteta koji se izjašnjavaju protiv naše crkve u toj ekipi. Kao navodno da im je nešto zabranjeno i tako dalje. To su sve vreme oni forsirali u toj garderobi. To projeva neko sektaštvo. Tako je, tako je. Pa kažem, okultizma ima dosta. Kad pogledaš celu pesmu, okultistička je. A mi to laici ne vidimo. Vidimo da nešto neštima, ali ne vidimo šta. Da. Vrlo smišljena, smišljali su inteligentni ljudi, naravno, koji su okrenuti ka nekim drugim vrednostima, ne onim vrednostima koje život znače i
koja propagira i ovaj... A to je već u domenu patologije, mislim. Pa da, da. Mislim, ja, meni se to iskreno, eto, ja to tako posmatram. Ovaj, ne daj Bože da sam u pravu, ali mislim da jesam. I mislim da će to Evropa sačekati onako nezamjenjivo, čak možda sačeka i na nož. Osim svega što se tiče Eurovizije, Saša Mirković je ukazao i na propuste oko izbora direktora RTS-a. Nešto što mi volimo, ovaj, RTS kao RTS kao kuću, ali ono što se nalazi na čelu RTS-a, ovaj, to je budi bog s nama i apsolutno povezano sa ovaj bivšim režimom, znači apsolutno povezano sa bivšim režimom. Hoću još nešto da kažem, da ta zabavno muzička redakcija, recimo, ovaj, je mislim jedna od redakcija gde je stvarno toliko zastupljen na korupcije da to normalno nije, znači od prvog do poslednjeg tamo, ovaj, oni su im u dilu sa Oliverom Kovačević, ovaj, zovu, maltretiraju ljude, traže pare i tako dalje i tako dalje. Ja sam jedan možda od retkih ovih koji će to da kaže, ali ima nas sve svakog dana, ovaj, ja razgovaram sa kolegama. To nije normalno više, znači šta oni rade. Čak evo koristim tvoju priliku, ovaj, da pozovem nju i Dragana Bujoševića da, ovaj, sednemo za sto javno ovako da raspravimo